ovo je dobra slika. S ove strane, ovo je moje delo isto. Volite se ljudi. To je mnogo bitno. To je reportaža pre? Da znam. Ha? Da. Pa daj nam slika na zadu. Dalje sad nisam čuo na potanicu. Ništa bez piva. Ništa. Radiša Pavlović. Da. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Vi radite u prodavnici? I ona. Da? U selo Dojkinci. Da, ali sam čuo vama mnogo toga interesantnog. Da. Pa ću vas zamoliti ovde da malo sednemo. Može. U hladovini da popričamo. Može, drago mi je. Jer nije problem. Nije problem, drago mi je. Vi ste Dojkinče? Da. Rođeni ovde? Rođen 13.12.57. godine. Od oca Đorđe, od majke Stanimirke. Da ste živi i zdravi. Tako, Jeste sve vreme ovde ili... Ne, radio sam 28 godina u Pirotu, u drvnom kombinatu, pa pošto je situacija svuda u zemlji bila takva, firme su propale, zatvorile se, ja sam se vratio u selo, morao sam nešto da radim. Ispala mi je trenutno prilika, malo radim ovu prodavnicu. Je li to vaša prodavnica? Ne, ja sam ovde radnik. Radnik sam, radim negde oko nekoliko vremena, znaš, tu radim. Mora nešto se radi, to je pitanje. Evo šta me interesuje, vi ste dobar primer. Da. Hoće li mladi da se vraćaju na selo i da organizuju život ovde ili... Ne, mislim, to je, mislim, prošlo vreme kad se vrate, niko neće više da se vrati, samo kad mora i leti dolaze kad je su godišnji odmori, dolaze kod baki i kod deke kad prime penziju, inače da žive ovde, stalno ne, jer nema perspektivu. Grad je grad, kaže, selo hvali u grad živi, to je ona stara izreka. Dobro, ali evo zbog čega, Stara planina je bogata. Da, jeste. Bogata, da. Voda, vazduh, da. Pašnjaci, šuma i tako dalje. Da. Na zapadu ljudi koji se bave poslom, da. Stočarskim, zovu se farmeri. Jeste, tačno. A naši mladi smatraju da to ispod nivoa da se bave time. Da, pa gledaj. Jesam u pravu? Jeste u pravu si, ali nije sređeno kod nas. Evo, ja sam napisao pesmu što se tiče tog stočarstva. Dobro. Evo, pošto pišem ja pesme. Aha. Kaže, poslušaj me, prijatelju, znaj istinu pravu. Nije zgodno kada čuvaš ovcu, kozu, kravu. Ovce, koze, a i krave daju slatko mleko. Životinje ove još čuva poneko. Mnogi ljudi iz stočni fond bi možda povećali kad bi otkup, a i cene stabilne imali. Za tele se i neko pojavi, a veliku razliku u cenu on pravi. Skuplje muško, jao i muko lele, šta da radimo telila krava žensko tele? Jeftino je, ali nije badava, ode tele, sutra će i krava. Sve se gubi i nestaje. Ovca, koza, krava, ko će stoku bre da čuva kad svak zajebava? Znači, pesmu sam napisao jer nema stabilnost cena, nema, ako nešto proizvedeš, nema gde da prodaš. Dobro, ali vi u pesmi niste državu pomenuli, niste smeli ili... Ne, da nisam smeli. Šalim se, ali ako država nešto ne učini, pretpostavljam... Da, ja ne govorim, bolje vi da kažete to. Ne, država treba nešto da učini da bi se povratio stočni fond. Da imaš ti siguran otkup, sigurne cene, da ako proizvedeš mleko, meso, jagnje, da možeš da prodaš. Ovde ako ne dođe neki privatnik, ti nemaš šta da prodaš. Možeš samo da čuvaš za sebi, ništa više. Stočni fond je mnogo opao, nema ništa. Reci mi, bi se vi bavili stočarstvom ili nečim? Ne, nisam ja baš bio neki stočar. Ovde u selu svako domaćinstvo je čuvalo po 20-30 ovaca pre 20-30 godine možda. Svako imao, ko ovce, ko koze. Ali sad je toliko opao stočni fond da se to svelo, ne verujem da ima u celo selo negde oko 200 ovaca. Pa dobro, evo vi ste, kad ste vi otišli u Pirot? 77. godine. Mladi idu, vi ste u Poletu radili. Da. Ajde da ne spominjem, Polet, Dragoš i tako dalje. Oni nemaju posao. Da. A ovde na selu pretpostavljam da mnogi od njih imaju od svojih dedova pašnjake i tako dalje. Jeste. Zašto ne bi zasukali rukave? Pa znaš šta, prvo, čovek ko proba da živi u Pirot, Niš, Beograd, bilo gde na drugo mesto,
i kada vidi bolji život, neće da radi. Ama kako život bez egzistencije, bez para? Bez obzira, znaš, oni... Ali ovde on može da napravi pare, eno ga Pirot pola sata. Jeste, Pirot je pola sata, ali za stoku treba čovek da ima organizovano, kao timski rad. Ima prvo ako da je čuva, pa da se skuplja hrana, pa tržište. Znači, država je tu zatajila. Tu najviše država. Kad bi nešto država preduzela... E šta? Ajde. Pa evo, na primjer, šta? Da daje neke povoljne kredite. Tako je. Kredite da daje, da možda dobiješ kredit, da možda prodaš svoj proizvod, da ti je zagarantovana cena i nešto. Kao ranije što je bilo, a sad ti ništa ne možeš. Niko ti ne garantuje za ništa. Ako se snađeš, to ti je kao u džungli, znaš, ako se snađeš, preživit ćeš, prodat ćeš nešto za sebi, ništa. Ovaj naš serijal na neki način pokušava da unese optimizam u smislu da ima nade za selo. Da. Ima li nade za Dojkince? Ima li nade za Staru Planinu? Ima li nade za Staroplaninska sela? Znaš, po mom mišljenju, mislim, Stara Planina je lepa i fina je za turizam, za sve, za ljude sa strane koji dođu da pogledaju da uživaju u prirodi, u vazduh. Ali, lepa da, za dan, dva, tri. Da, u prolazu. Da, inače, ovde ko stane i da živi, nema čega da živi. To je problem. Dobro, ali ako pokrene biznis, opet se vraćam ja tome. Ako se pokrene nešto, možda bi neki prihvatili to. Neki, kažem. Ako se pokrene nešto, da se daju neki povoljni uslovi, ako li ne... Ovo je centar sela. Da. Ova zgrada šta je? Ova zgrada? Da. To je dom kulture i tu je bila prodavnica. Kaže. Ja sam napisao i za ovu česmu. Aha, sad ću i pesmu da čujem, da. Ali recite mi, je li ovo živo sad ili nije? Ne, jel ima nekoga unutra? Prodavnica ne radi, sala isto, to je sve propalo, to nema koda država. Presnik mese kancelarije, imali svoju kancelariju? Nema tu ništa, to je sve propalo. Tako. Škola isto? Škola je propala, sve je to propalo, sve. Tu nasred sela koncerte pravite? Koncert samo godišnji jedan put, kad dolazi ovo kulturno-umetničko društvo Dukat. Da, to za Pirotsko leto. Staroplaninska sedanća, evo imate da, to. Da, to. A šta to. Za česmu ste napisali? Za česmu. Kaže, ne mora da volite mene i moju pesmu, ali vas molim, sačuvajte ovu prelepu česmu. Da ima putnik gde da se napije vode, jer ovo je centar sela, Dojkinački trg slobode. Česme postoje od davnina, još u vremena stara, ali selo nikad nije imalo ovakvog umetnika, slikara i vajara. Ne rađa se umetnik svaki dan. Ovu česmu je projektovao, izradio naš Dojkinčanin Vasić Bojan Boki. Možda ga znate, možda. Aha, bravo. Da. E sad, evo još jednog primjera iza nas da ljudi hoće pokraću biznis. Da, ovde. Ovo je buduća... Etno kafana Dojkinci. Dobro. I to je naš Piroćanac, da, Dojkinčanin? Da, Dojkinčanin, inženjer u Tigru, sa svojim bratancem. I šta oni sad hoće pokrenuti? Evo, sad ću da vam ispričam. Ja sam napisao pesmu. Dobro. Prvi put ste u prilici premijerno da čujete. Ajde. Prodavnica i ona, gde ja radim, radi svakog dana. Preko puta nas otvara se etno kafana. Kafana je u strugi centar sela. Toči pivo u krigle, radi skara, ima i gotova jela. Vlasnici kafane su Goran i Zoran. Kafana radi non stop, svaki dan. Primamo rezervacije, primamo poručbine, a i rezervacije, kod nas se dobro jede, a može i da se popije. Spremamo starinska jela i razne pitice. Vršimo organizovan prevoz do vodopada Tupavice. Ne mogu sve da otkrijem, ne mogu sve da otkrijem i sve da vam kažem. Prijatno uz pirotsko pivo, kafane ADM. Boga mi, ovo dobar marketing. Da, marketing. Dobro, ali vi kažete da je teško, međutim ovo ide u prilog nekoj moje tezi ili nadanju da, da ima nade za selo. Pa ima nade za selo, ali treba tu dugo vremena da prođe, znaš. Mnogo vremena treba da prođe. Da. Mnogo i da se mnogo uloži u infrastrukturu, znaš. Evo, dođe turista, nema gde da izvrši fiziološke potrebe. Da. U centru. Pa da. Dobro, recite mi ovako, mesna kancelarija, da. Šta imate, šta nemate u selu?
od onih, od potrepština, lekar dolazi? Lekar četvrtkom dolazi. Evo, napisao sam pesmu za Dojkinci, premijerno, isto i to. Dojkinci je moje rodno selo, u njemu sam detinjstvo proveo. Za turizam, brate, milina, lepa naša stara planina. Svud izvori voda na sve strane, ljudi dobri i nemaju mane. Kroz selo je Dojkinačka reka, u reci pa strmka neka. Selu treba večno da je dika, od Liljčini bio je vladika. Selo ima popa i mlekaru, prodavnice tri, privatnu pekaru, kad sam pesmu pisao, tako da stanje bilo. Ambulantu imamo četvrtkom lekara, nije tako bilo u vremena stara. Lekar bolest samo malo spreči, a pobdjoka sve bolesti leči. Svako ima penziju, ima svoju paru. Čeda Vasić ima pilanu, Mitčini strugaru, neko vozi traktor, drugi ima kola, ispod sela crkva Sveti Nikola. Ne slavi se slava svaki dan, slava nam je Spasovdan, a i Mitrovdan. I sela su ponikle, mnoge pametne glave, selo ima advokate, direktore, inženjere, a i muzičare. Da ne pričam više, da vam nije muka, i sela je poniko doktor poljoprivrednih nauka. O selu bi moglo mnogo da se piše, pozdrav braćo svima od Pavlović Radiša.